Evropski sud je vrlo jasan kada je u pitanju član 5 Evropske konvencije za ljudska prava i kako se on primenjuje i šta to tačno znači. Prosto vrsta i načini zadržavanja koji su ovako učestali predstavljaju protivpravno lišenje slobode. I na to država mora da reaguje. Mi jesmo iscrpali sva sredstva samim tim što smo se obratili svim nadležnim ustanovama. Za to Ministarstvo unutrašnjih poslova, Bezbednostno informativne agencije poslat je mail i od strane mene i od strane advokata, poslate su slike, snimci. Ja sam se trudila da onoliko koliko je u mojoj moći kao građanka da dokumentujem svako od tih zadržavanja. Nijedan građanin ili građanka Srbije ne sme biti zadržan ni jedan jedini minut bez osnova.